I pozdrav svima dragi ljudi, dobrodošli u novi video. Ljudi, kao što vidite po naslovu, danas se desilo sa Husom nešto jako, jako loše. Ljudi, Husa je pretučen kao što vidite po naslovu. Znači, Husa je samo što nam je rekao, odmah ti, Alan i Dejla, dođite kod mene kući. Tako je, pitali smo ga, znaš ko te isto kao šta je? Kaže, ne znam, samo sam vidio neka tri momka, imaju neke, kaže, maske na glavama. Nemam pojma, znači, ni zašto su ga istukli. Ali smo zato došli kod Husa ispred vrata, ispred njegove kuće. Sada idemo u kuću, da vidimo situaciju koliko je prečan, koga je istukao, da pokušamo mu pomoć neki način, ali tako, ali ne? Ljudi, molim vas, ostavite svi like na ovaj video, ostavite do kraja, da vidimo šta će se desiti, a mi idemo sada lagano u kuću. Ostavite do kraja, čao! Ali ne, idemo polako, meni nikako nije jasno zašto bi njega neko isto kao Bog stvorio. Nazvam, Amre, ime to čudno, niti kome šta šteti, niti što uvijek bio dobro čovjek. Tako, Husa je dobar momak, Bog stvorio, nije nam jasno zašto bi njega sad neko isto kao. Ovo prvo nema para, nema ništa, ne znam zašto bi ga neko napao u dejla. Tako, ja jedno čekam da uđemo da ga pitam. Ljudi, jedno čekam da uđemo u kuću da vidimo u čemu je problem. Hajde polako idemo. Ljudi, ostavite like, ostavite do kraja ovoga videa. Sam polako, Alane. Sam polako. Čekaj, tamo je u onoj sobi, ja mislim, tamo je njegov soba. Idemo polako, sam malo. Čekaj, Alane, je li on tamo u onoj sobi? Pa jesu, verovatno. What the fuck, Alane? Šta misliš da bude tamo, ti lopov da i nas istuču u Bogu stvoriju? Pa joj, ne znam Boga. Njegove mate rekla kad je dojste odmah. Zatim Alman zove opet kad je dojste odmah. Ja ne znam šta se desilo u Bogu stvoriju. Idemo polako. Sam malo, čekaj da pokusam. Čuje se. Idemo polako. Sam malo. What the fuck? What the fuck? Gle u! Šta mu je to zlo? Ja sam već mi šta ima da pet. Holmas, šta je to? Pa neki ima trojica ih pretukli. Kakva trojica, Bog te stvorio, ona gledaj ovo! Čekaj, sam malo! Teba da klisu! What the fuck? Što je ovo Dejla? Omire, pošlije ga za malo ovo. Holmas, on... Kako, zašto Bog te stvorio? Čekaj! Što je bilo? Što ja učeš? Alane, ja stvarno ne znam što će mi Bog stvorio. Dobro, zašto ti istup? Mora postati neki razlog. Tako, znači mora postati neki razlog, zašto te... What the fuck, čekaj sam malo. What the fuck, no gledajte ovo. Kako te stvorio, drogi? Nisu ugli Bog te stvorio. Čekaj, jesu on tebe svakuda tukli? Jesu. Čekaj, svakuda? S čime ste tukli? Čekaj, oj, what the fuck, Alane, gledaj ovo. Bog te stvorio. S čim ste tukli? Šakama. S čim si još, da nisi još nešćim? Šakama i nogama. I štapovima. Štapovima. Čekaj da vidimo. Voto, fuck, ali čekaj da vidimo. Voto, fuck. Čekaj, izvini, čekaj. Boli li te ovdje? Boli. Dobro, neću dirati. Bog te stvorio, moli. On je noće, on je izlupan sad. Bog te stvorio. Znamo, Amre. Meni je ovo nešto čudno. Zašto si njega toliko istuklo? Ne znam, Boga, Amre, što je ovako bio bjen? Kruh te stvorio. Boga me, Amir, ono zaradio dok ovako je bio Ben. Kruh te stvorio, Alane, gledaj ovo. Čekaj, jel tebe boli sve tijelo, komplet? Boli. Bog te stvorio. Svugdje su me tukle. Svugdje? Da. Ali ovo je ovdje, kako ste ovo tukle? Čekaj da vidim još jedno. Oooo, Alane, gledaj ovo. Tukle su me i šipkama. Čekaj da vidim još jedno. Oooo, ljudi, gledajte ovo, ljudi, ovo. Šipkama te tukle. Da. Bog te stvorio. Pa jesi prijavio. Mi, ti seć bio bijen, znači mi njemu ljudi više ne moramo ništa pomoći, on je bio bijen, to je završena stvar. Zašto si ti pozvao da dođemo odmah, ja, Alan i Dejla, zašto si nas pozvao? Pa da mi pomognete malo. Po što si pomoći, Bog suri, ti si bio bijen, nema ništa te pomoći. Čekaj, dej mi reci, sjećaš se ti lopovi, kako su izgledali? Nešećam se, samo znam da je bila trojica. I kao, imaju li facu, kako su izgledali, Bog te? Imam svako maske. A maske ima, pota, pota. A da, nisu glupi ići bez maske. Tako, normalno, gdje će izdjela bez maske, Bog te stvorio, gledaj. A jesi prijavio policiju? Nisam. Ide, budala. A što nisi prijavio? Gledaj, budala, bio bijen, još nije prijavio policiju, ko njede? Kako niješ prijavio policiju? Nisam prijavio, zato što smo prijetli. A prijetli, čekaj. Ako je prijavio policiju, upće me. Upćite? Da. O, Bog te stvorio, drogi. Šta je? Šta je? Šta je tu? Pročitati. Što je to? Čekaj, samo malo, čekaj, Alan, budu oprezan, Alan. Čekaj, dobro, gdje mi... Samo malo, šta je to tu? Ko će to dao? Otkud tu? On smo jedan, a taj što smo tukli, dao mi ovo i rekao... Oti što je istukli, dao taj papir? Da. To je pismo, šta je to? To je nešto... Ja nisam pročitao, gdje, ako moram, Alan, pročitati. Bog to, pogledajte, možda lica. Ljudi, idemo da vidimo šta piše ovdje. Rekli su ovako. Šta piše? Za dva dana, ako nam ne doneseš 5000 eura, ima da te ubijem. Ooooooo, kakvi 5000 eura? No ja ne, od ote
trojice uzajmio. Uzajmio, gledaj konja. Gledaj konja, zato je bio ljud bijen. Kako što uzajmi tolke pare, otko ćeš rat konju jedan? Trebalo mi. I sad bijen magarec jedan konjski. I šta sam škio da mitem tamo? I šta ti sad hoćeš konju jedan? A čuješ što ljud piješ u roku dva dana ako ne vratiš da će te ljud ubiti konji jedan? Šta ćeš sada? Šta si ti nazvao? Mi ti dao pare. Mi, nema toga ništa. Mi toga nema ništa, znači mi nemamo marke, jel tako? Ne, mi nemamo marke. Oj, šta je konju? A kako morate tako je biti prijatelj, ne bi svom kolegi spasili život. Mo, vidimo dalje. Otkud nam pare, Bog, mi nemamo marke, nič za tim. Što su zemljivani, mogu ja sad raditi? Što su, uzajmio su ljudi fino pare. A trebali su mi. Pa te, sad je trebalo i ponosno od vilja nosa. O. Sad je trebalo. Da, tako je. Čekaj, ali ipak čekaj nešto. Ide mi nešto, ja vam delam, vam da se dogovorimo. Sad će mi se vratiti. Hajde, Olane. What the fuck, njega ljudi baš boli, Olane, Bog. What the fuck, tu njega baš boli, krut stvorio. Alane, gledaj, kad opet nekako sagledamo ljudi. Realno bilo da pomognemo Vuzi da mu danemo, skupimo ti 5000 euro. Da, još snima sa nama i sve. Tako je, Alane, snima sa nama, kolega je naš delo. Gledajte, ja imam od kosve para. Koliko imaš? A vi ćete poslije vas dvije meni to dati, nije problem. Znači imaš sve pare? Imam sve pare kosve, evo ukupujete. Čekaj, smirite se, idemo prvo tamo kod njega da ga iznenadimo. Gdje ostate pare u džep? Ostaje pare u džep, tako je. Ljudi, znači ja sam imao svu sreću para, imao kod sebe, tačno 5000 eura imam. Idemo sada kod Gusije da ga iznenadimo, ipak je on naš prijatelj. Tako je. Idemo polako, sad polako. Huse, si dobro Huse? Boli. Boli li te čudo? Boli. Boli li te čudo baš? Evo Huse, mi smo razmislili. Mi smo Huse nešto razmišljali, ja, ali znači i Dejla. Huse, znači imamo iznenađenje. Ipak si ti naš prijatelj, da. Snimaš sa nama. I red bi bio najzad da mi te taj dug podmirimo i da te vratimo, da ti ljudi više ne moće ne tuče. Vidiš ti kako si ti bio bijan, Bog te stvore. Onda vidimo još jednom ljudu ovo. Pokaždje. Gledaj Dejlo ovo kuru ste ronio. Bog te stvore. Znaš te, ne bi ja te brate bio na misli, nema šanse. Huse, evo 5000 eura u ovoj kofer, ti slobodno pogledaj. Ja mislim da ti ono vjeruje što je zove. Pogledaj. Gdje se vjeruje? Vjerujem. Eto Huse, znači, ispoštovali smo svoje, dokazali smo da smo ti najbolje kolege, jel tako? Vratili smo to smjer na lice. Jel ti što sad lakše jezda imaš da zdobio te batine i to? Da, lop to ću prusiti. Ali eto, hvala Bog, više te neće te ljudi metatile. Šta je bilo? A ti bi sad bio što doće oni lopove na prozor pa će i vas istući. Gdje na prozor? Po nabaj, vidit će vas pa će i vas istući. Po čaku neće o nas istući, mi smo te dal pare i to. Opa, mogu i vas istući, oteći pare i otići. Uj, te stvorio drogi. Upravio, jubo mater, ako nije upravo. Huse, samo ti uživaj. Znači, eto, znači, ne ti njih nama zove. Kaži im ovako, kaži momci, evo, ja sam pare, znači, vam pripremio, dođite, brate, nama pa pare, nemojte me više dirati. Jesi razumio me? Alne, biraš moda ovdje, Bog stvore. Huse, mi te ostavljamo, znači, odmaraj, uživaj. Hajmo, Alne, hajmo, Bog, ti gledaj, doći kone prolaze, bit ćemo bijet. Ćao, Huse, čao. Aš su one budale, njoće su ovi 5000, dobio sam od one budala 5000 jedarki, joj, jas glupe, one troje budala, joj, dobio sam za čas od 5000 jedarki, 5000 jedarki, juhu! Dobio sam 5000 jedarki od onih budala. Baš mi je drago što smo izašli u susret i vratili ta dogovaranja. Ostavi mi telefon unutra. Kakav telefon? Ostavi mi telefon. Tvoj telefon. Moj telefon. Ovo je ponijed skonjet vi izboš kući. Što je ovo ove? Vede ovo! What the fuck vede? Vide lažova! Ove! Lapaj pare. Vraćaj pare nazad! Vraćaj pare! Vraćaj pare! Vraćaj pare! Lažove! I svidio lažova, Bog te stvorio. Ustaj, ustaj, drž ga ovako za prsa, drž ga ovako, stani, što si nas varao, Bog te misli, ispred svojim usta da ovo, da te spasimo. Ne treba za kladioncu. Treba za kladioncu, pa naš će ovo zajebet, what the fuck, gledaj ovo ljudi, ubij ga, udri ga, dosta, ubij ga, nemoj ga više, mrš, magarec jedan, hajmo odavde. Mrš! Mrš! Tamo! Hajmo kući! Govno jedno! Mrš! Tamo!
Hajde, bježavno, gdje šta? Mrš, govno jedno, govne sto. Jesi ti vidio ovdje tu, Bog te stvorio drobno? Mrš tam! Bog te stvorio, jesi vidio čovjek ne napravio budalom? 5000! A vidio sam da su smijek sminjem dao pare. Baš! Vidio sam Boga. Znači ti si nešto bio primijetio? Jesam. Pa što nisi rekao magarec jedan? Pa šta ja znam? Da ti smisli eto da ne pogrešio. Pa da ne pogrešio. Pa eto sad pogreši da se nisi vratio usom, da nisi zaboravio telefon. Ode 5000 arki, ode polako. I to češi to kao za kladionicu, Bog te stvorio. Ljudi, jesaš čovjek mogao nasankat analovo koruze, ili tako ali? Pa da, Boga mi on pametan na mene. Po normalno i mi smo podale. Da, mi smo. Ljudi, ako želite još u ovih videa, da se osjetimo us, brzo pavite like, preplaca na kanal, mi se vidimo, da, šta ali ne? U sljedećem videu. Tako, čao.